U večerašnjoj epizodi Svadbe iz mog kraja gledat ćete. Nje potu nostrušla, norala, Jovana šla Jasmin. Sredili smo se da proslavimo ovaj dan. Ceo dan ja ću da igram kolo i da jedem i neću da pijem, ali ću da igram kolo. Može i da se pije. Dobrodošli u Homolje, ali u Homolje nemojte bez nevolje. A zašto se jede ovde kačamak na kraju večeri, tu negde oko 10? Nas nema pravila kad se jede kačamak. Kada je ljubav prava, sekund je dovoljna da znate da pored sebe imate osobu za ceo život. Jovana i Jasmin su pravi primer da takva ljubav postoji. Dobrodošli u Žagubicu. Svadba iz mog kraja može da počne. Smeštena u istočnom delu Srbije, u Braničevskom okrugu, Žagubica se nalazi u dolini Mlave i njenih pritoka. Ovo idilično naselje smešteno je u Žagubičkoj kotlini, koju na severu čuvaju Gornjačke i Homoljske planine, a na jugu obronci Beljanice i Crnog vrha. Ja sam Jovana Jović, rodom sam iz Kovina, imam 23 godine. Ja sam Jović Jasmin, iz Laznice sam, živim u Italiji. Imam 30 godina. U braku smo već 2,5 godine, ali zbog situacije sa koronom nismo uspeli svadbu da pravimo ranije, pa smo odlučili sad, pod čatorom u mom selu, sa prijateljima i rodbinom. Upoznali smo se u Italiji. Ja sam otišla kod strica da im čuvam decu. Tata nije bio za jer imala sam posao, radila sam. Mama i Ana bila više, pa idi, možda nađeš nekog da se udaš. Društvo ti, običnih ljudi, tvoj mi se li... Prvodađe je bila moja strina. Bili smo u jedan italijanski restoran. Ja od treme nisam mogla da jedem. Ali popila zato sam ja jeo za oboje. Popila sam bokal vina. A veritba je bila jako zanimljiva. Imao sam veliku tremu, pošto sam tamo ušao u kuću puno nepoznatih ljudi i jedva sam uspeo prsten da izvadim. Pa nisam nijednog trenutka razmišljala, odmah sam prihvatila, znala sam da je to to. Mnogo dobar, poslušan. Izbegava svađa. Iako ova ljubavna priča nije počela u Srbiji, mladenci su odlučili da najsvečaniji i najlepši deo, svadbu, proslave kako dolikuje, u rodnom kraju mladoženje sa rodbinom i prijateljima. Vlasi su veseli, vole muziku. Ja mislim da zbog ovih običaja i sve bit će dobra svadba. Da bude lepa atmosfera, dobar provod i lepo druženje. A kako su naši domaćini pred sutrašnji veliki dan? Domaćini se umorili, mladoženja, mlada i svi ostali koji su svi prisustvovali. Mlada obično ne treba da učestvuju u ovome, ona gleda, ali evo ja pomažem. To su drugarice, sestre, svekrva. Pa moraš kada radimo kad... Mora da učestvujemo da bi što brže završili. Treba da se spremi, da se pegla, da se sve na svoje mesto da bude i da ujutru budemo spremni. Sad kitimo venac, prvo stavljamo ovu traku i posle kačemo til i zatim mašne i cveće. I to u našem kraju rade uglavnom mlade devojke koje nisu udate. Kad smo mi pravili svadbu, onda smo mi odavde išli po kuma, pa smo išli na venčanje, pa tamo nas dočekali sa doručkom. Dok to je obaveza, treba da se spreme ljudi i tako nismo hteli da ih obavežemo. Će da dođu ovde rano, ujutru oni, idemo svi zajedno i tako na venčanje, pa posle malo u centar će da igramo i posle ide u šator. Posle dužeg vremena se skupljamo svi, to je stvarno jedna dosta
srećna okolnost da će Bog da bude još takvih prilika. Ja sam srećan zbog svih njih što su ovde, što su sa mnom u ovom trenutku, a i sutra nadam se još više će da ih budu, pa i meni će srce da bude puno. Nismo se nadali tako brzo njega. Jer on, znaš kako, bilo malo ovako... Povučen bio, znaš, i, ali naišla ona i... Desilo se tako na brzinu. Jovana kad došla prvi put tu kod nas, kao moja unuka bila, odmah tu otišla da vide ovce, otišla tu da spremamo doručak. Dobro, dobra je i gotovo, nema šta da kažem. Otišli smo u Kovin, upoznali smo roditelje. Zaprosili smo mladu. Da, zaprosili smo mladu. Njena tetka pita, zašto ste došli? A teča najviše. Kaže, Jasmine, zašto si došao? On stoji ovako, gleda, taman on počne, oni ga opet, Jasmine, zašto si došao? Pitao mog supruga, jel si ti učio sina šta treba da radi? Ovaj kaže, ja nisam znao da ga naučim jer ja sam ukrao mladu, tako da ne znam proceduru. Iako je sve spremno za slavlje, Jovićima nedostaje Jasminova sestra, koja u Italiji iščekuje ćerkinu operaciju, zbog koje nije mogla da doputuje na svadbu. Ipak, dete je bitnije od svega ostalog. Svadba jedan dan prođe, a dete je bitno. Valjda će da preguramo. Znam da će da joj bude žao, ali tako se desilo. Biće veselja još, biće još svadbi, puno. Daj Bože. I daj brže. Mi smo veseli zbog sina i sve to, ali kad nedostaje, još stric sutra ide u bolnicu i... Da, ovo nisam mogao da odlažem, zato što mi je zdravstveno pitanje. I tako da nisam mogao odlagati, ali dobro, ništa, sa srećom nek budu mladinci. Ja se nadam da će mnogo godina da provedu zajedno. Sutra im želim najlepše veselje što mogu, nek se vesele. Šta mogu drugo reći? Tako je tetka Biljana, samo pozitivne misli. Dok traju završne pripreme, pitali smo baku i deku čime se bave. Poljoprivredom, stočarstvom, ovce, krave, sve ostalo, živine, svinje, sve. Žito, kukuruz, da, to. Da. Sad možemo da idemo da probamo da stavimo venac. Odlično. Devojke, je spremno? Jeste. Ajmo, momci. Ne valja. Znači ovde. Hteo sam ja da pomognem u podizanju venca, ali rekli su mi da mladoženja ne treba da učestvuje u tome, pa zato i nisam. Zato sam prepustio mojim drugarima. I nema potrebe, jer je sve ispalo savršeno. Deveru ostaje samo da slika Jovanu i pomagače. Odlično! Dočekamo sutra veselje kod našeg unuka Jasmina i Jovani. Poželimo im sve najlepše i sve nam najbolje. Da se slažu kako sam se slagala ja sa dedom, 52 godine u braku. Ima puno kandidatkinja za Biedermajer, Ivana. Dobro, Kaća je malo mlađa, ima pore još koju godinu. Za svog mezimca i njegovu izabranicu, baka i deka imaju najlepše želje. Valjda pričali su na vlaškom. Pa da... Nojićeša, poželimo sve najlepše, la nje potu nostrušla, norala, Jovanašla, Jasmin, sajbe, prinovaš, Safije, sve najbolje, sve, tut maj bun, Safije. To poželim. Srpski polovraški. Pa doma, pa sad. Ovo je svadba po vlaškim običajima, a nas zanima da nam objasne koje će to stare tradicije biti ispoštovane. Stavljamo zrna, stavljamo žito, stavljamo dinare, bombone, punimo sito za sutra. Spremamo za sutra da baca mlada sito sa bombone, sa dinariće, sa evriće, sa sve. Sa zrna, sa... Stavi, babo, stavi. Stavljam. Tako da im bude
srećno, sa srećom da im bude sutra. Jovana će da baci sito, će se da zadrži. Kažu da ako se ne zadrži, Mlada neće da sedi. Posle mnogo iščekivanja, došao je i taj dan svadbenog slavlja. U kući Jovića sve je spremno za veliko veselje. Gosti su doterani, samo još da ih lepe vlajne zakite kako treba. Eto, sredili smo se da proslavimo ovaj dan, da mladenci budu, da imaju puno strpljenja, puno ljubavi, da se vole. Slavlju se pridružuje i naš Stefan. Stefan. Sređan. Evo. Bravo. Zdravo. Dobro nam došli. Bolje vas našao. Lepo se proveli. Naravno, ceo dan ja ću da igram kolo i da jedem i neću da pijem, ali ću da igram kolo. Može i da se pije, nema. Ali jeste odspavali malo sinoć, kakve su tekle pripreme? Jesu, boga mi, tekle su malo sporije. Sporo, ali sigurno. Da. Red je da se i Stefan okiti. Jao, hvala. Čekaj, nije novčan. Jao, novčanik ostao tamo sa režim. Evo, zato. Evo. Ostavim ovdje. Fiskal... Ne, to mi fiskal šta. Ova nošnja što smo obučene, što ovo, uglavnom je specifična za naš kraj. Ima kao pocuknja, isto vezana sa radom, sve je ručni rad. Pa posle ima suknja, na vlaškom našem se zove krecan. Ima i kecelja ova napred. Da, izvezano smo vezale na to. Sačuvaj Bože koliko smo, ali tako smo nasledile ostale. Ja volim ovu nošnju i volim i tako. Nošnja je zaista prelepa. Dobrodošli u Homolje. Ali u Homolje nemojte bez nevolje. To je Miloš Obrenović rekao. Ali kad dođete u Homolje, zaljubit ćete se. Ili magiju će da vam naprave, ili će da vas zaslepi blago, ili će da se zaljubite u krajolik lepog našeg kraja i planine. Knez je bio u pravu, bar što se tiče lepote ovog kraja, a ovdašnji ljudi vole i da se provedu kako dolikuje. Brat mi je u Italiji radi. Išla je u Italiji kod brata i tamo se upoznala sa sadašnjim mužem, zetom, Jasminom. Drago mi je, nisam ja ni nameravao sad nju da ona nađe nekog da se uda i to. I mislim da je ona i srećna i zadovoljna i radi, i završila i papire i sve. I ima svoj život sad. Svatovi polako pristižu sa svih strana, a najveseliji su, naravno, mladini roditelji. Prijom. Dobrodošli. Sretno veselje, izvolite. Kristina, izvolite. Živjeli. U zdravlju. Živjeli. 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 Dok se domaćini i gosti pozdravljaju ispred kuće, našim mladencima Jovani i Jasminu preostaje da se srede i obuku za venčanje. Pa ja mislim da je Jasmin blag, fin onako, povučen. Imam veliku tremu, pošto ću morati da izađem pred svima njima, ali bit će to sve u redu. Ima uticaja na nju. Uvek je to nešto što nju smiri, ali mislim da se baš zato i slažu. Ne mogu dvoje biti isti. Čast mi je da je budem kuma. Prosto, eto, ozvaničile smo naše lepo jedno druženje. Biće to jedno lepo kumstvo i mislim da će baš trajati. Jovaninu venčanicu još nisam video, ali rekla mi je jednom prilikom da ću opet da se zaljubim u nju kad je budem video. Malo sam se unervozila, hoću da ispadne sve kako treba. Ovo spada u dar i ovo je kao poklon mladi, kao čast što joj kumujem. Nije kumstvo mala stvar. Ja sam kum na svadbi od Jasmina i Jovane. Naše kumstvo je staro i dugo. Sam čin kada vidiš svoje dete u beloj venčanici je nešto prelepo. Prostruji neka jeza kroz telo. Nešto neopisivo, stvarno. Kad sam ušla da je vidim i da se slikam,
došlo mi je da plačem, baš mi onako bilo teško. Valjda od sve ti silne sreće, ne znam. Zdravo, ja sam Stefan. Zdravo, Jasmin. Jovana, drago mi je. Hvala što ste nas pozvali. Je li ima neki poseban običaj danas za svadbu u vašem kraju? Jel treba, mislim, ja znam kolo, znam pesme, ali treba nešto posebno da znam? Posebno? Da jedete kačamak. Naravno, ako nešto znam, to znam. Gde, u kom delu? Ili idem napolju tamo? Kačamak? Da. To je večeras. Da, večeras. Stefane, morat ćeš da sačekaš još malo. Pozdrav. Kod nas u kraju običaj da se sprema kačamak, da u goste, sve goste šta su tu, koji vole, koji, baš moj Jasmin, to najviše voli kačamak. Na ovoj svadbi se pojavljuje i još jedna neobična mlada. Izlazak lažne mlade je karakterističan, pogotovo kod nas u Banatu, tako da smo rešili da primenimo to i ovde. On je moj brat od tetke. Imaće tu ulogu kao lažne mlade. Ide mlada! Lažni mladoženja i mlada obično se svuda pravi i onda nije to nešto neočekivano što mi ne znamo. Samo što, evo, to je neko uzbuđenje, jer čekate malo i onda šala. Malo šala, malo... Ipak, izgleda da niko ne prilazi da kupi ovu mladu od brata. Kupovine mlade nije bilo zato što je ipak 150 km treba doći, kupiti mladu pa se vratiti na svadbu. I mislim da bi to bio baš pravi kolaps za goste, sve koji su na svadbi. Pa prisutni su reagovali s osmehom, bilo je smešno, zabavno. Nije mi pao teško taj zadatak i bilo mi ono onako drago. Jasmin i ja se znamo ceo život. Kad smo bili mali, družili smo se skoro svaki dan, dok sam i ja i on bili ovde u školi. Onda smo rešili da se pobratimimo u crkvi, pa smo to organizovali pre jedno 15 godina. I onda sam ja na taj dan odlučio da izdvojim litar rakije za njegovu svadbu. U šljiva domaća odavde. Iz Homolja, poznata. Lepo, lepo. Jovanov pobratim je pravi veseljak, koji ne može da miruje. Izgleda da je bacio oko na neku od devojaka. Šta li je sada smislio sa svojim drugarima? Dragiša, šta radiš to? Pošto smo dugo čekali da mlada izađe, mi smo rešili da napravimo neku pometnju, pa da ukrademo Ivanu. Le Ivana, moj buni stanošnjasta, što prejavam luvatom. Nisam spremna ja za ovo. Izgleda da je pobratim uspeo, jer su se napokon pojavili mladenci. Prelepa Jovana i njen voljeni Jasmin. Izlazim iz kuće, ne znam koliko ljudi stoji ispred njih, 200, svih 200 u meni u mladoženju gledaju. A kako i ne bi gledali, kada ovaj zaljubljeni par kao da sija. Kad sam video čerku u venčanici, bio sam sretan. Mladenci su lepi na tate. Vreme je da mlada povede tradicionalno svadbeno kolo, a Dever je neumorno prati u stopu. Ja kao Dever danas moram da pomognem mladoženji da čuvam mladu i tako šta god da mi kažu, ja nije da moram da uradim, da budem tu uvek uz njih. Bravo za Devera, koji se drži starih običaja. A i Jasminova baka je za mladence umesila nešto specijalno. Ova pogača je to za mladence. Mladenci kad
kad izađe mlada iz sobe od tamo, ona baca sito i kad baca posle sito, baca to što se baca, ona posle cepa od ova leba i stavljaju med i popiju vodu da im bude sladak život kao med, da su srećni, da su zdravi. To je taj običaj kod nas. Da. Da budete slatki kao med. Da imate sladak život. Da traje. Da se volite. Da imate da puno složite, dece. Da se množite. Da napredujete. Da iz koje čašite jasminu iz nje ide. Najslađi zaloga je iz svekrvenih ruku za Snajku. Da ti bude sladak život. Želala bi da Jovana dobro nauči vlaški jezik. Pošto voli vlašku muziku i sve to, pošto je došla u ovom kraju, ali eto. Sofija Brabinja prasanatačila kopila tuca šašla gošćla tuc. Sofija prasanatačila. Dobro, ja ću to posle malo da izvežbam jer ono ja sad ako... Ja ću možda da gre... A, samo još jedno pitanje. Da li istine da je ovaj kraj poznat po medu? Je to? Da, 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 pomoljski med. Znači, oni će imati najbolji medeni mesec ikada. Da, nadamo se. Naša lepa mlada svatovima baca slatkiše iz sita, jer je vreme za još jedan stari običaj. Sito se baca, uglavnom ako ostane na krovu, osjeći mlad u kući. Ako ne ostane, neće ni mlad. Dobro je što je mlada tako sigurna u svoju ljubav prema Jasminu. Sigurno imaš tremu pred ovaj čin. Pa nemam tremu, ja znam da ću ostati u kući. Hajde, Jovana, možeš ti to. Samo dobro zamahni. Hajde! Navali, tri. Hajde. Svaka čast, uspela je iz prve. Nekako mi je najdraže bilo možda kad je bacila to sito i kad je ostalo na krovu. Što se kaže, ako sito ostane na krovu, mlada će, jel te, ostati u kući sa mladoženjom. Nisam se nešto bojala da neće, vežbala sam sa svekrvom, znači znali smo, bit će, ostaće na kući. Sve to zavisi od krova, ja sam bila sigurna jer krov nije mnogo uspravan. Ova buklija znači to dever nosi ovo u rukama i nudi ljude tamo na zdrave sa ljude rakija, ljuta rakija. Nema svadbe bez podizanja nakončeta. Događaj bih izdvojila podizanje nakončeta. To mi je nekako najlepše od svih događaja, jer ima ulogu kao da dete koje podižem, sutradan ću ja imati dete. Srbi i Vlasi imaju izuzetno neke bliske običaje, jer u stvari Vlasi se vode kao Srbi. Oni nemaju svoj jezik, imaju svoj jezik, nemaju svoje pismo. Vlasi nemaju svoje pismo. Goran i Lidija, Gorane, prvo ću vas da pitam, primetio sam da ste vi jedini muškarac koji nosi narodnu nošnju danas. Zašto? Pa, zamolili me da ispostavimo tu tradiciju, ovo je srpska nošnja, znači ja i supruga želimo koloni pozdravica srpska nošnja, znači kao što sam rekao, i da ispostavimo to da... Inače igramo koreni, bavimo se folklorom i ujedno i tako. A kako vam se zove folklorna grupa? Kud Rečica iz Rečice, Kolina Kozmica. E, to je onda jako, jako dobro, zato što ja želim naučim neke nove igre. Ja ono, Užičko, Čačak, Niško, sve to znam, Niška Banja, ali vlaške igre su mi slaba tačka. Možete mi pomoći danas oko toga? Pa most. Biće vremena za kolo, ali prvo da Jasmin prenese mladu preko praga. Ja sam za mladu spremila ovo, da dam mladi, a deda namenio Jasminu mladoženji ovaj zlatnik. U našem kraju tako preseda rivalo i sa odela i sa posteljine, sa čebe, sa svašta, ali sad ne, samo ovi od mlade, kaže, će nas daruju malo nas u kući ovde, Jasminu, dedi, meni, Srđanu, Biserki i tako, to je to, i kumova će se daruje.
koliko poklona kao na svadbi. Kumo! Hvala! Kod nas u Vojvodini jeste taj običaj, mislim da je i ovdje u Srbiji isto taj običaj. Snaja daruje sve ukućane, kumove i starog svata. Obično se daruje ćebe, što je zajednička postelja, naravno. Njegova baka me darivala zlatnom ogrlicom, a njegova majka dukatom. Pa ja i suprug smo darovali dukat. Moja svekrva darovala lanče gdje smo kačili dukat. Nakon darivanja rodbine, svadbena povorka predvođena neobičnim barjaktarom kreće ka crkvi gdje će se održati ceremonija duhovnog venčanja. Hram Svetog Georgija u Laznici sagrađen je isključivo prilogom naroda ovog kraja, a osveštan je još davne 1937. godine. Krune, simboli povezanosti sa univerzalnom mudrošću i pehar vina čekaju na mladence koji nazdravljaju ispred crkve. Mlade i mladoženja me zamolili da budem babaraktar. Drugovi smo, družimo se, ovo i meni je pripala čast da budem danas. Izvinite, neću vam remetim ritam, pogotovo sad dok svira ritam, ali treba da naučim Vlaško malo da igram posle. Znam Užičko, znam Čača, sve to znam, ali treba Vlaško. Znači, kako mogu da uđem između na kraju? Može. Kako, ajde, kako treba Vlaško? Čekaj. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 1, 2, 1. Samo pažljivo broji korake, Stefane. 1, 2. Zavišnji mir i spasenje duše naše, Gospodu se, pomolimo, Gospodi, pomiluj za preosvećenog arhijereja našeg Ignatija i za sav klir crkveni, Gospodu se, pomolimo. Jasmin, sa sluškinom Božijom Jovanom u ime Otca i Sina i Svetoga Duga sada i uvek i uvekove vekova. Amin. Stavit ćeš, prebaciš u levu ruku, daćeš desnu. Prvo. Tako. Zaručuje se sluškina Božija Jovana sa slukom Božijim Jasminom u ime Otca i Sina i Svetoga Duga sada i uvekove vekova. Amin. Prebacit ćeš u levu ruku. Kum slađa neka priđe. Tri puta dok čitam ja molitvu, menjaš izgled. Crkveno venčanje, to je čin gde se deca vezuju za ceo život. Opštinsko venčanje jeste, ali to je nešto više kao na papiru samo. Nije brak... Potpun. Potpun, da. Nije brak potpun. Crkveno venčanje jeste potpuno venčanje. Danas sam super, deco, jer što venčanje se održava, sakupila se moja dečica, znači svi su na okupu. Mladencima se desne ruke vezuju belim platnom, koje na taj način simbolišu njihovu večnu bliskost i povezanost. Biti dobar porod, napredak u životu i veri da vas ispuni svi zemaljski dobrima i da vas udostoji obećanih blaga. Naslađivanja molitvama svete, Bogorodice, svi sveti tvoji, premudro. Neka vas Gospod blagoslovi, neka vas Gospod umnoži i složi i oboži, kao što i kaže naš vladika sveti Nikolaj Velimirović, dragi Jasmine i draga Jovana. Neka vas Gospod blagoslovi još jednom i vaše kumove i staroga svata i da blagi Gospod, da se i ovići do godine još više umnože i da krštavamo. Amin, Bože, daj, može da čestitate polako.
Šta jedna baka može još da poželi? Želim do godine unuce i šta drugo? Srecu i unuce. I drugo ništa ne želim. I aplauze da. Bidermajer sam bacala, nisam htjela da nameštam kom je suđen, on će da uhvati. Ali zato neudate mlade devojke koje žele da se udaju mogu da oprobaju sreću i pokušaju da uhvate Bidermajer. Izgleda da je konkurencija velika. Svaka čast, Ana. Ja sam uhvatila Bidermajer. Nadam se da ću ipak biti sljedeća kao što mi sledi nakon Bidermajera. Atmosfera je bila napeta, nisam bila u prvim redovima, bila sam pozadi i otimala sam se sa kumom. Ali ipak je bio moj Bidermajer. Mladoženja nema u opticaju, ali nikad se ne zna. Možda mi bude ta ličnova svadba. I ajmo jednu da mašemo, može. Po običajima ovog kraja povelo se kolo u centru Laznice. Kolo u centru mi je bilo malo čudno što su stali u centru da igraju kolo. A što igramo kolo, pa da vidi selo. Retko se sad prave svadbe. Ljudi jedva iščekuju da vide nešto lepo, da vide mladu i tako. Onda tu se zaigra kolo, narod se skupi i oni koji nisu pozvani da vide mladu prvenstveno. Na to su jako slični običaji. Kao ovde, samo što kod nas nema igra na seoskom trgu. Inače, darovi, lažna mlada, sve to ima i kod nas. Običaj to, kad se prođe kod selo, da se igra jedno kolo, dva. Još se čuva taj običaj, koliko može. Pa izgleda kad mi ne stanemo, ova naša, moja generacija, ovi iz tuđe države neće da dođe da to ponovo. Jer deca se rađaju tamo, oni od kud zna on za Homolje ili za Srbiju ili za ne znam zašto. Valja se, a? Tako. Čekaj, samo, je ovo samo za snimak, je ovo samo sok? Tako. A, naravno, domaći sok, naravno. Dobro, ajde. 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 Živi, srećni mladenci, ajde. Treba mi nešto sliku. Ali ne, da. Brati, jeste to odvoče, to nije sok. Dobar dan. Vi ste meštani ovog sela. Yes. Predstavite ovde našim gledalcima. Kako se zove selo? Laznica. Laznica i prelepo selo. Da li je ovo ovde tradicija? Da li se ovo uvek radi ovde? Tradicija, samo što nema ljudi sada, nema svi deca, otišli. Svi su otišli. Prepolovilo se selo, svi su otišli u inostranstvo. Ali to što je najvažnije, da se ipak vrate ovde. Pa, da. Vratili su se ovde, ovde prave svadbe. Pa, ovde, lepo je. Jeste, ovde pravi, pa kad, ali nije češće kao što je bilo pre. Pre bilo i ponedeljak, i četvrtak, i... I danas je ponedeljak. Po tri dana. Po tri dana, od subote do ponedeljka. Znači, ponedeljak, utorak, sreda. Zašto je to da nije... Bilo subota, nedelja i ponedeljak, a ne, kad sam ja došla pre 40 godine ovde, bilo i četvrtak, toliko svadbe su bile. Stvarno? Znači, da. Prosto zato što je bilo toliko interesovanja? Da, da. Znači, trebalo. Svi, pa, puno naroda bilo i svi su pravili svadbu. Drugačije bilo, jeftinije bilo tad, sad je skuplje i za svadbe i za sve. Izgleda da će ovu svadbu Laznica pamtiti. Šator je spreman, baloni i svečana dekoracija su tu, a prvi gosti su počeli da pristižu. A po običaju neudate devojke kite svatove. Ja iskreno očekujem na svadbi da najviše bit ćemo veseli mi, mladenci, naši roditelji, dever. U kole poveli smo ja i majka. Mi smo inače svi veseljaci, sem tate. On malo manje, ali dobro.
Do mene igrala moja starija čerka i ponosna sam na svoju decu i drago mi je što je bila uz mene. Ovolika svadba zahteva ozbiljnu pripremu hrane. Šta ima od meze ovdje? Evo makulena, ima neka izletnička, sluvi vrat. U čemu je najpoznatiji ovaj kraj? Po pomorskom siru. Pomorski sir nije obra sir, sa njega se ne skida ništa. Kaži? Nego se od čistog mleka pravi sir. I kako izgleda jelovnik danas za svadbu? Danas je na meniju predjelo. Dobro. Onda ide pileća čorbica, sarma, roštilj i večeras oko 10 sati ide kačamak vruć i pečenje, jagnjeće i prseće. A zašto se jede ovdje kačamak na kraju večeri, tu negdje oko 10? Od nas nema pravila kad se jede kačamak. Mnogi prave kačamak, ali od žutog brašna, a mi pravimo od belog brašna. Zato je on specifičan. Koliko ima sarme? Ja sam vidio tu ono izgleda puno. Šta mislite, koliko ima ukupno ovih sarmica? 1200. Moji roditelji su dosta emotivni, pa to je dosta i ljudi vide oko njih kad se tako nešto dešava, pogotovo kao naša svadba danas. Nije mala stvar ženiti sina. Meni je bilo posebno lepo kad su došli ispred kočatora, dok je Đorđa, ova mlađa čerka, bacala ono ispred njih, ono sveće, ono šta je. Ples je bio čim smo ušli u šatoru, pesmu smo izabrali zajedno. Reći ću ti, neću kriti. A iskreno, ja sam imao veliku tremu, pošto nismo vežbali ništa, ali mislim da to sve ispalo kako treba. Čini mi se živo ceo. Ples nismo vežbali, jednostavno išlo je spontano. Mladenci, čestitamo vam od srca i neka vam je srećno i dugovečno. Uživajte u prvom zajedničkom plesu kao muž i žena. Pored svake ja bih sidro digao, ne može vetar, jedra da mi pokrene, pored tebe pustio sam korene. Mnoštvo vrednih ruku radi na ovoj svadbi na spremanju hrane. Pa je i naš Stefan odlučio da pomogne. Neka, to ću ja sve da pojedem. Dobro. Menjaš brzinu i pravac. Menjam brzinu, a i pravac. Kako je bilo ono? Neki znaju samo jedno. Jao, pile moje. Izvinite, ne. Znači, spremate piletinu ovde za... Aha, jel to, znači to u stvari ide tamo, jel tako? Da, tamo. Aha, i koliko ćete ukupno litra, koliko ima recimo tu u jednoj ovoj, kako se to zove uopšte? Kazan. A, to je kazan, ja znam kazan za rakiju, ali ovo zove, mislim da nam... Znači tu sigurno ima nekih 30 litri, jel tako? Ima, da. Ima, dobro. Ima jedan, da. Opa, dobro. Svaka čast, devojke. Atmosfera je sada bukvalno ekstra. Na početku, dok se rodbina malo upoznala, bilo je onako, a sad je baš. Svi igraju, tu nema odvajanja starih, mladih, igraju svi redom, bez obzira na godine. Atmosfera ovdje je jako divna, veselije nego kod nas. Kod nas više to svako za sebe. Mladoženjeni, mladini, nisu tako ujedinjeni kao ovde. A kako drugačije? Zna se kako se veseli na vlaškoj svadbi. Neki će ti kažu da tu gde je dim, tu je i vatra. Ma nigde ne gleda slopte. Može i biti da tu gde je dim, tu je i roštilj. Srećan rad. Koliko kila mesa spremate danas? Otprilike? Otprilike jedno 150 kilograma. 150 kilograma. Koliko je to pljeskavica otprilike? Pa to je sve znači, ukupno, znači oko 600 pljeskavica, 500 šnicle. Ja ovako radim jer znam da u svakom trenutku ne znam kada će da mi ovaj ne uspe ovaj voditeljski posao.
Pa možemo i poslati kolege. Ne, ne, ima, možda raditi, nama radnici trebaju uvek. Naravno, bre, naravno. Znači ovde spremate meso, to se ubacuje ovde. To i posle servira se. Važi i posle servira, dobro. Za sada možete vidjeti gde želite, ja ću ostati ovde malo da pomognem. E, da. I, ako Bog da može, možda si i zaposlen. Naravno. Važi, kolega. E, ajde. U svako dobro. Slušajući pesme na Vlaškom, nismo odoleli iskušenju da ne pitamo svatove šta misle o čuvenoj Vlaškoj magiji. Čula sam da postoji Vlaška magija, ne znam, mislim da je samo Bog taj koji određuje sve. Šta je zapravo Vlaška magija? Što je kod drugih naroda natalna karta ili horoskop, kod nas je to prosto, kaže, magija. Apropo toga, da vam ispričam jednu priču o mladi, o mladoženji. Udade se neka mlada i poče da je muž tuče. Da, i ona ode potraži babu koja je bajala, koja je vlašku magiju radila i kaže, bako, ja imam problem. A pošto su neke, naše bake, ja ne znam da su znale magiju, ali su bili veoma dobri psiholozi. Ona kaže, a zašto, dete? Kaže, pa čim se posvađam sa svekrvom, on me odma preko nosa. Kaže, baka, to ti je rešeno. Kaže, idi ti blago mene kući, kaže, uzmi vodicu u flašicu pod mišku i kaže, dođi kod mene, sigurno će da rešimo problem. Dođe mlada kod bake, baka, priručno, šta će? Drvce jedno od metle, od kine i počne da baje u flašicu. Baje, baje, baje i kaže joj ovako. Kad god svekrva krene da priča, da se svađa s tobom, ti uzmi vodu u usta. I kaže, ni po cenu života nemoj da progutaš. Zašto? Zato što muž neće više hteti da spava s tobom. Ali nemoj ni da izbaciš da te svekrva vidi, jer nećeš moći da rađaš decu. Ona to mlada uzme tako stidljivo, svekrva počne da viče, ona uzme vodu u usta, drži, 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 svekrva prestane. Sve je u redu. Drugi dan isto tako, drži usta, svekrva ćuti, zdrave se, dobro jutro, svaka svojim poslom i sve je bilo u redu. Znači ovo je neka vrsta psihomagije? Psihomagije. Samo to postoji u ovom kraju i ima dosta dobrih, ko što ima dosta dobrih psihologa, školovanih, samo što bake naše nisu bile školovane, pa su se time tako bavile. Eto, misterija magije je rešena. A pod šatrom svatovi su zaigrali i poznato Vlaško kolo. Za Vlahe je specifično da su, znači, veseli ljudi, pogotovo Vlaško kolo. Atmosfera je fenomenalna. Svi su veseli. Veseli su svi, vesele se i to će da traje dosta. Može da traje pola sata, može da traje 5 sati. Sve zavisi. Sve zavisi od igrača, od naroda. Lepo je Vlaško kolo jer tu učestvuju svi, nije kao kad se samo vesele, neki stoje za stolom, gledaju. Tu se ujedinjuju svi i traje, znači, dokle god se može igrati, ne prestaje. Vlasi su neumorni, baka je rekla da će da igra, pa sutra dan makar ne ustala i tako. Sam igrala od radosti i ću da igram do kad je igranka, do zore. Svi su veseli, pijani, ali dobro, pre svega veseli. Deca su popila na nivou se vesela i ja isto tako. I ovako još uz dobru vlašku muziku. Ma idi, gde je kraj tu, nema kraja. A kačavak se služi saladnom meso pečenje, da kažemo. To se uglavnom služi posle torte, to oko ponoći tamo. Kad narod malo gladni, znači iscrpljeni od igranja, od pića, od svega, i tad, znači, pravi se vruć kačamak, donese se pečenje i, znači, večera se. A
sad, kako se sprema kačamak? Sipa se voda, sipa se so, mast, kukuruzno brašno, loži se vatra, znači dok proključa voda. Kad proključa voda, onda se dodaje kukuruzno brašno. Dok se ne zguste kaša, znači da bude kašast, pa onda ostavimo da skuva još dok se ne zguste i dodamo još. Brašna je evo kuva neki pola sata, možda i jače, pa ga onda promešamo. Važno je da se dobro meša, da ne ostanu grudvice. U pomoć opet priskače Stefan. A, nije lako, a? E, ako dobijem kompliment od najvrednijeg konobara danas, to mi je velika stvar. Samo nastavi, da? Samo nastavi, odlično ide. Ako se radi trening, dobijaš biceps, triceps. Tako je, Stefane, još desetak svadbi i naučit ćeš kako se to radi. Kada je gotovo, muškarci uzimaju kazane sa belim kačamakom i izlivaju ga na čistu krpu. Bravo! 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 Mi kad smo pravili svadbu, znači kačamak je bio u pola pet ujutru. Peče kačamak, znači i pečenje, i tad smo završili sve. Kao nagradu za trud, Stefan ima čast da prvi proba svadbeni kačamak. A vreme je i za tortu. Torta će biti ogromna. Torta na ovoliko spratova zaista mora da se slika iz svih uglova. Jovani i Jasminu želimo sladak i lep brak. Živeli mladenci! A šta kaže baka za svadbu? Nama bilo sve lepo, sve smo ispoštovali kako treba. Sad ne, za nas bilo super lepo, ne znam za ostali. Jasno je čim se veselje nastavilo do kasno u noć. Da li bi mogla ovakva svadba da se pravi u Vičenci? U Vičenci? Ovakva svadba? Teško. Samo Srbi, da, ali Italijani ne. Znači, Srbi, ovakva muzika, hala, može. Šta planirate posle svega ovoga, da se odmorite za medeni mesec? Pa, za sutradan je planiran sutra... drugi dan svadbe. Isto. Znači, muzika, bliski prijatelji, rodbina, kuće, isto muzika. Hoćete li imati malo vremena da se odmorite? Pa hoćemo. Mada mi planiramo ovde, ne idemo kući pre tri. U čast ljubavi naših mladenaca, nebo iznad Laznice pljesnulo je u svim bojama. Eto, svemu što je lepo, nažalost, brzo dođe kraj. Jovana i Jasmin su nam pokazali kako izgleda prava vlaška svadba. Super smo se proveli u ovaj kraj, ali možda uskoro dolazimo na svadbu u vaš kraj. Mame bi zajedno poželele našoj deci puno ljubavi u braku, puno sreće, puno dečice. Želimo mladencima sve najbolje u životu. Najbolje u životu. Da se razmnožavaju, da budu srećni do kraja života. Da budu veseli i srećni u životu, da imaju dece, da budemo živi mi, da budemo i kod njih pradeda i prababa i tako.